Pa i ti ćeš se jednom trenutku zbuditi i ući ćeš. Pa, verovatno, da. Pa ne znam, kući već ovako ući, pa to je ajde, koga jebe. Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju radio emisije. Moje ime je Goran. Ja sam Nemanja. I mi smo radio emisija. Da. Ja smo, tako piše. I ostalo je. Odmah na početku subscribe i to jer smo mi izgubili volju. Neću to kažem. A dobro možeš, što? Šta ima da gubim volju? Puca mi kurac. Ajde. Kako se ti, Nemanja, osjećaš? Da li si imao koronu ovih dana, možda neku, šta znam? Imao sam koronu 5-6 puta već. Zato nismo snimali. Svaki mesec, baš kad dođe on i kaže... Baš treba da snimimo ja korona 2 nedelje, brate. I tako stavimo. Ipak neću ući u stan. Da, i tako već to traje duže vremena, ali ne kaže se duže vremena. I tako već to traje neko vreme. Pa ovaj letnji raspust sam proveo malo lepo, onako, znaš. Ne, valja ovo, šta je ovo, ne znam da pričam, brate, zaboravio se, ja već si se uzbudio, ušao sam u kameru, brate, ovo. Danas smo odlučili malo da ćaskamo sa vama, a pre toga, Nemanja, da li si možda je preložio koronu, da li si mogu... Zajebana bolest jako, nisam se još oporavio, tako da ako se zadišem tokom ove emisije, jebi ga, pluća oštećena. Ja sam ko Palma, imao 40 minuta. Da, jeste, posle si mi poruku. Da, malo me seklo i onda on kaže Nemanja testiraj se i ja kažem... Pljuno i ćao, brate, to izađe odmah. Da. Hteli smo danas da vam pričamo o... marketing strategiji. Da. Kako zaraditi pare na internetu i preko YouTube-a. Da. Smo na tom misli? Da. Kako privući pratioce, kako dobiti subscribere, kako napraviti pare, kako monetonizovati. Tako je. Monetonizovati. Kanal. Pozvaničiti. Da. Unovčiti. Dakle, uđete na naš kanal, ukucate radio emisije na YouTube, uđete na naš kanal, pogledajte i vidite to, sve suprotno od toga. Sve suprotno od toga. Nemoj ništa ko mi. Evo sad, ovo je bila zadnja strategija. Ovo sad ovi što nas nije bilo 3-4 mjeseca, tako? To je bila posljedna nas YouTube sam. Da, mi smo pokušali da čačnemo taj algoritam. Da vidimo, hoće li gurnuti. Isto. Jel ima debila? Ima. Snimi 5-6 emisija. Snimi kao patike svoje, kao imam patike. Recimo taj. Taj. On je baš sinonim za... Aj sad ne kažemo ko je. Ali kak se zove... Snimi ovakvu patiku koliko ima. Ima 2 para patika. Da. Nije čak ni zanimljivo to što ima. I prestane da snima vidi da nije to. On je pametniji od nas u tom slučaju. Kapiraš? Sigurno. Jer on je odmah. Mi smo gurali 30 epizoda. Mi guramo to. Mi baš imamo želje. I onda kako se zove nesto lik. I odjednom krenuo YouTube da bombarduje s njihovim, kojom dečko se probudio, ne znam što se desilo, kak klika YouTube jebate, žena zaboravio da se to radi. Krenuo ponovno da snima i sad je da... Ja osvežio naše, posle 4 mjeseca imamo možda 5-6 novih. Druga stvar koju smo pokušali da uradimo je da platimo YouTube. Aha. Pa to je nešto prirodno. Pa treća stvar koju smo pokušali da uložimo... Šta druga to je to? Pa nije uspelo. Kao platili $20. Mi čak i kad platimo ljudi neće da nas gledaju. Ovako stoje. Sljedeća stvar. Sljedeća stvar koju smo pokušali da uložimo u opremu. Možemo posle slikati našu opremu koju imamo. Pa ja mogu se pokazati. Pa ne može zašto nam stoji na opremi. Kako ćeš da... Pa imamo jedan mikrofon, jedan. Što nas je zajebao. Imamo 2 mikrofona. Zajebao nas neki debeli stelet, pa ne radi mikrofon. Zato ne čujete možda dobro. Ali, moram da nađemo njegov ime. Debeli repić kod telepa kod crkve. Tamo nemojte nikad ići. On je Goran samo došao da pare. Još padala kiša, ja požurio. Ovako držim. A velik mikrofon, lep. Zlatan bi. Mi smo htjeli to da se vidi ovako. Da. Kod crnci. Jer ja bi stavio Kajlu, stavio bi Tag Life. Onako Pokušali smo da snimamo live-ove. Da malo budemo bliski sa vama. Da vidite kako mi to uživo radimo. Otprati. Pola ne bi otišao. Ja sam čak siguran da vi svi što mislite da imate pare i da kao vi od YouTube-a zarađujete lažete. Ja mislim. Neko tu laže. Ko sad mene tu laže, Nemanja? Ja sam sve probao. Možda nisam dovoljno puta probao. Ja mislim da YouTube ima ugovore sa njima, kao ajde fejkuj ti nešto pa ćemo dati neki 100 € na kraju mjeseca. A mi ti sve obezbedimo. Znaš.
a mi vjerovatno nismo zanimljivi. Ma ja mislim da samo leži suština u tome da te, na primer, primeti neki tako Mesara Matijević i onda to oni sponzorišu. A sponzorišu te tipa sa malo kulera. Ja bih voleo. Nemam tu mjesta, baš nešto puno. Da snimimo emisiju, brate, da nas otprate svi vegani. Pa koliko ih imamo? 2? Pa 2, 3, 4, ne znam koliko god ih imamo, ali recimo kako s kolje svinja emisija. Ali mehanički. Znate, ono kad na trakciji ide, pa samo nestaju. Da. Cakat. Samo idu kao... To fileti on izlazi. I onda to Matijević skladišti. A bio onaj čovjek što je pričao Matijeviću. Bio on kod mene jedno. Što snimao? Hvalio mi se. Ozbiljno? Da, brate. Ozbiljno? Da, jebate. Uraditi bi je? Da, brate. Ja? I pričao je do pola sata sam. Mnogo nisu ubili. Treba nam sponsor, to je suština. Mi bili jako pogodni za neke degenerične, kako se zove, proizvode. Ali šta god. Što god. Znači, klanje svinja može, reklamiramo besplatno skoro čak. Neki rajd za komarce sa najlona. Znači ja isprskam Nemanju kogod. Viš, neotrovno, ja zelen. Ima nudi nam ona žena, kako se zove, Tamara Digital. Kaže ona lepo, uplatite ovo, 30 evra kurs košta. Kurs da ide zbog ovoga? Ja ne mogu, meni 30 evra, znaš kako to? Znaš? Još idem u Beograd na kurs, a to u Beograd moram da idem. Pa gde ću idem u Beograd? Možda je online, a e-book piše neki, ali to online? E-book. A e-book? Pa jeste. To ono pa book. Pa piše book. Ja sam mislim moraš u Beograd ići. Pa ne, moraš. Ne moram u Beograd, nema ni voza više. A i do 5 sve radi. Pod sutra. Da, i maske svi nose. I maske nose, kako da dišem, sad vremena. Mi u Novom Sadu kako mi hoćemo. Pa da, ja udišem koronu, 5 puta bio bolestan. Ali mi imamo biznis plan. Prvi je, hoćeš ti prvi? Mogu. Ajde reci. Da se neka poznata ličnost, influencer, da ne kažem, Severina. Recimo, Nataša Bekvalac. Mi bi još voljeli Natašu. Recimo. Obojica. Pa, ili Daru. Dara je onako legenda Novog Sada, vozi Mercedes. Ona je meni super. Baš mi puno super. Ima table, ono, brate. Jer je shvatila za 5000 dinara reši svaki problem sa policijom. Sve. Možda vozi kako hoće. I možda parkiraš da hoćeš. Tako da voljela bi ti neke naše novosađene. Znaš, ako nas je neko gurno, kao nek to bude neko naš. Da. I drugi deo marketing strategije je to da... To nam je onako poslednji, ali bukvalno poslednji. To nam je highlight. Jer to... Meni je omiljen. Jer tako ako ne uspeš, nećeš nikako, to je posthumno. Da. Znači, neko od nas dvojice, kad jednog dana možda da se ne kaže, predstavi ili obojicu, možda budemo u kolima. Da, to se misli. Mislim, moja mama ako gleda ili njegova, mislim, nećemo mi umreti nikad, niti poginuti, to se kod nas ne dešava. To drugi ljudi ne. Ali to bi nam jako pomoglo. Ali to bi nam pomoglo, jer odmah kažu, pa oni su imali emisiju, pa jedan ugugla. I čim samo jedan da nas neko nasrču ugugla, pošto nas niko nikad nije ugugla. Planina Monteverest. Tako je, ovako skaču. Kaže, vid kakvi su oni bili, kakav smo talenat imali, izgubili dijamant nebrušeni, onaj zeleni dijamant što Michael Douglas glumio. A u stvari je bio dijamant u onom čudnom čoveku, znači, onom malom Arapinu. Kako sam volao taj film, pa se zaljubio Jane, pa s Lijanom ide. Svi... Ne, mora da bude, to bi nam najviše značilo da bude spektakularan unos, da nas vade vatrogasci, da seku brusevicama, razumeš, da se neko prepoznavanje ide, a smo zacrnili, ali nema veze. Nema veze. To je to. A mi se onda vozdignemo ko Nevena Božović kada ustaje ujutru kosovski božur. Što ona ne ustaje, ona se vozdiže iz kreveta. Jeste malo crnje, kao i tvoj, da ne kažem, duks. Jeste, ja priznajem da je to crno, ali je opcija. Ali je to život. Ali je opcija, kako ko umre, njegovo ime iskoči na YouTube. Ne što se ja sada brinem, što Google i YouTube sve to slušaju. Znaš ono kada... Što sam mi pričamo? Da. Jer privlačimo. Pa da. Još sad kažu, evo tamo nije idealno. A tog sam gotovo. Pa nema veze šta se. A su oni sad čuli ako ja ovo ne montiram? Pa da, pa to Apple čuje. Pa da, gotovo je. Čak i ono kad mi bi izbrisali... A šalio sam se jezično. Nije meni bitno popularnost na YouTube. Pa kakvi bolje s kurac. Nije bi ovo sve ostavio. Kurac. Eto što se marketing i internet strategije tiče, to je to. Mi smo s vama podelili i naše šta smo radili u prošlosti i naše šta ćemo u budućnosti, tako da znate, jedne se sigurno držimo, ova druga
Ako se desi. Ne daj Bože, ali ja ne bih voleo, znaš. Jer ja sam vidim jako Bambi. Pa tek sam se razvio. Jeste, i ja isto. Tek mi brada krenula. Pa da. Hvala vam što ste naš kanal, hvala vam što spratite, ko nije, nek zaprati. To su neke stvari koje moramo da kažemo. Mislim, ja to ne volim, ali to YouTube nametne. Nametne, kaže, reci to. To je tako, kultura YouTube-a. YouTube-aši kažu, ovo reci na kraju. To je postao kultura YouTube. Imaš subscribe, like, share, comment, zvon. Nemaš više ništa i follow na Instagram. To je to. Hoćemo da se rukujemo s ljudima, na primjer, nismo se nikad rukovali. Ovako kao. Ne znam, sad je li to dobro. Evo, ovako. Može, dobro. Nemojte, Hrvati, jedan sklonite. Da, ništa stih. Ajde, za Hrvate, ajde. Jel imaju muslimani neki poseban ili ništa? Oni se samo primaknu obrazi. Da, ovako, ajde, check point, ajde. Eto. A ne jedno. Zamolim da se skoro i dodirujemo, ne. Eto, to sve danas smo ispoštovali sve nacije, brate. Šta ćete? Pa marketing stručnjaci. Point ovog klipa nije da vređemo nikad poverenika bude. To treba napisati. To ću napisati tamo. Eto, to bi bilo to, pa vas vidimo nekom novom prilikom, to jest vidite vi nas nekom novom prilikom, nekom novom temom. Aj, zdravo sad. Ajde. Što sam ovo uradio? Misliš?